Nakon tri godine od vrlo uspešnog stand-upa Nikole Đurička, sve što ste hteli da znate o Džoniju, a niste smeli nikada da ga pitate, Nikola Đuričko spremio je novi program pod nazivom Showbiz i sinoć je u Požegi imao sjajan nastup pred krcatom salom Sportsko-kulturnog centra u ovom gradu. Novi materijal, kao i prošlog puta, Nikola Đuričko je pisao sam, a tiče se njegovog života, karijere i porodice. Ja mnogo volim da igram, baš sam se izražao i publiki, i stand-upa, i pozorišta, i svega, i prijatelje, putovanja i tako. I evo ovog znoja sam se želao. Ima neka zaista, ne znam, što čovjek se, kako bih rekao, navuče bukvalno na to, dopadne vam se ta igra i meni je to jako nedostalo. Imam utisak da publika voli to da čuje, ja isto volim da čujem, nemoj da mi pričaš teoriju, šta bi bilo kad bi bilo i kako je ovo ili ono, nego pričam, brate, mi li šta si imao na sebi, jesi ti pao nekad, kako ti je bilo, i tako mi se činilo da i ređajući te neke priče, i htio sam da se setim, eto, to ste lepo primetili svih tih mojih kolega i svega toga, da nekako ne odem u neku setu i tako dalje, mada ima nečeg, pretpostavljam, malo i setnog u svemu ovome, ali eto, meni se čini da publika to voli, ja volim to da pričam i eto, nadam se da smo se dobro poklopili. Kako Milan Kalinić preživi ove vaše stand-up? Ovaj super će da preživi, on će, ovaj moj specijalni gost u Beogradu, tako da će biti veliko uživanje. Nema ništa aktualnije meni od ovog gostovanja. Ja imam sad još 20 komada da odigram i svako večer skoro igramo. Ja sam bio nešto bolestan, možete joj čujete, zvučim kao Vlado Kalember s drugog albuma. Ali bit će bolje, tako da nema ništa aktualnije od toga. Muzika? E da, treba da mi izađe ploča, ali o tome ćemo pričati na drugom priliku. Popularni glumac Nikola Đuričko pre tri godine preselio se u Ameriku zbog novih poslovnih poduhvata, ali nikada nije otišao iz Srbije. Kao što je već rekao, uvek će raditi i stvarati u Srbiji, ali mu je cela planeta igralište. Pokušavam da imam najbolje od oba sveta, ako može, mislim. Ako može, ta varijanta bilo idealno. Pa ja dok može, ja ću da fronda guram. Tako da meni se čini da je zabavno da negde imam ja neku svoju malu ambiciju na jednoj strani i da ovde mogu da radim ono što sam ovde volao da radim. Tako mi se čini da je to to. Ove zime Đuričko će nastupati u Srbiji, regionu i dijaspori u okviru velike turneje koja će trajati mesec dana.